smrad. Glava puca, opijanje u samoći. Od polovine druge čaše pevanje razbludnih pesama, na trećoj patriotske pesme, tako je, na četvrtoj plakanje, plakanje, plakanje. A u snu, to je bio san. To sam ja. Volim automobile i elegantna odela. Ne volim konje, uniforme i gubitnike. Ja sam Konstantin Vileman. Ja